sve te žene, i Britney i Amy, imaju nešto zajedničko i da su neko poštovanje, ljubav dobile tek kada se desilo ono nešto najgore. Amy, nažalost, kada je preminula, dakle, ja pamtim šta su mediji radili godinama njoj, uprkos tome što je bila ona sjajna umetnica, to je nekako uvek završavalo na poslednjem mestu. Isto tako Britney, polusramežljivo sam pričala ljudima da je volim, jer sam se uvek borila sa nekim predrasudama u vezi sa njom, dok se nije ošišala na ćelavo i dok se nije pisalo ono sve najgore o njoj i o njenim psihičkim problemima, onda kada je dotakla po znacima navoda dno, da kažem, u očima javnosti, onda je postala heroina. Mi sad moramo da budemo uz nju, kao ljudi, trebalo je da budete uz nju malo ranije.